Okupljanja poput održanog 94. posela Feniks i prijatelji prilika je da se osobe sa invaliditetom ili smetnjama u razvoju kvalitetno uključe u društvo, jer hteli to da priznamo ili ne, evidentno je da ljudi sve što je drugačije i što izlazi iz okvira opšteg standarda, teško ili nikako ne prihvataju. Ako izađe napolje, rugaju mu se normalno. Gde ga god, nije to to. Onda ovde kad dođe, ipak mu je lepo. Osjeća se lepo i to su mu ti ipak drugari. Jedva čeka da ima tako nešto i hvala Bogu kad ima tako nešto, da možemo bar jednom mesečno da dođemo ovde, da se družimo. Tema druženja za mesec jul bio je med i njegove blagodeti, a gosti su istakli da je ovo bila i više nego dobra sezona za ovaj proizvod. Toliko je neverovatno da znate da je u grobnicama egipatskim nađen med koji se nije pokvario. Znači, to je nekvarljiva roba. Mora da se pčele pripreme da uđu snažne u zimu i da im se ne uzme med, da one mogu da zimuju na svome medu. Onda su u proleće mnogo snažnije i mogu da se spreme za bagrenu pašu. Dođite i ponesite ljubav, to je jedina prava ulaznica, glasio je slogan posela koji je okupio prijatelje i članove društva Feniks u klubu za dnevni boravak za stara i invalidna lica u Staroj Pazovi. Cilj uopšte naših okupljanja, ne samo posela, uopšte svih manifestacija jeste da budemo zajedno. I osobe sa invaliditetom, osobe koje imaju smetnje u razvoju, bilo u tom smislu, su dostojni života, kvalitetnog, socijalizacije sa svojom sredinom. Feniksovo poselo održava se svakog prvog utorka u mesec sa gostima iz različitih sfera interesovanja, a društvo Feniks postoji već 25 godina.